U aferi prisluškivanje na meti iz privatnog špijunskog centra prisluškivanje čak i Miloš Vučević, gradonačelnik Novog Sada i potpredsednik Srpske napredne stranke. Zbog čega je Vučević bio važna karika u lancu prisluškivanja Vučića? Da li je primetio na bilo koji način, bilo kroz odzvanjanje veze ili prekid telefonske komunikacije, da je prisluškivan? O tome pričamo ovoga jutra sa gradonačelnikom Novog Sada. Miloše, dobro jutro, poštovanje. Dobro dan vam, naša gledac. Hajde da krenemo od onoga što je najaktuelnije, pa ćemo nastaviti apsolutno i u aferi prisluškivanje. Juče je Srbija izgubila najvećeg pesnika u proteklih, pa sigurno 20-30 godina, Đorđa Balaševića. Pa jeste, težak dan. Težak dan pre svega za porodicu Balaševića, ali i za ceo grad, rekao bi i državu i region. Pre svega za ljude koji vole, i odrastali su, uživali, zaljubljivali se, doživljavali lepe i nekad ne tako lepe trenutke uz pesme, stihove Đorđa Balaševića. Sve nas je zadesila, iznenadila smrt Đorđa. I kao što je znao u tišini da napiše najveće stihove i pesme, tako je, nažalost, i u tišini i prevremena otišao. Bog bira, verovatno najbolje da budu kod njega. Tako da, stvarno smo svi onako iznenađeni, neprijatno i potreslo je sve, već da je preminuo u 67. godini. Nadam se da ćemo svi znati da cenimo to što je radio, da čuvamo pre svega njegove pesme i taj duh. Novi Sad svakako neće biti više isti posle smrti Đorđa Balaševića. Prosto on obeležio jednu eru Novog Sada. To je nesporno, voleli ga ili ne voleli, slagali se sa njime ili ne slagali, slušali ili ne slušali tu muziku, prosto je on ostavio jedan dubok trag. Tako da, pre svega još jednom želim porodici da izjavim saučešće. Vidjet ćemo oko datuma sahrane. Ja ću kao gradonačelnik doneti odluku da dan sahrane bude dan žalosti u Novom Sadu. Juče smo na gradskom centru ispustili zastave na pola koplja, ugasili svetla gradske kuće, potpuno ugasili gradsku kuću, da kažem, sa rasvetom po prvi put. U smislu da, eto, iskazujemo bol i tugu sa porodicom zbog ovog preranog gubitka. Koliko sam shvatio, ceo region, ne samo u našoj državi, ceo region žali. Dobijamo svi veliki broj poruka, prosto ljudi onako bili uznemireni. Da, on je... On je od posljedica korone preminuo. Meni ćete dozvolite da poštujem neke procedure, pa da to bude odluka porodice i zdravstvenih radnika da kažu tačno... Tako je objavljeno, teško zapalenje pluća. Tačno uzroka, mogu samo da potvrdim da je preminuo u bolnici, kliničkom centru Vojvodine, na infektivnoj klinici. Sad je naravno na porodici i na lekarima da kažu tačno uzrok. Kako god, prerano otišao. On je uvek važio za čoveka koji ima svoj stav, koji je veliki umetnik, koji je stajao iza svojih reči i ta ljubav zapravo između njega i njegove supruge je nešto što je obeležila njegov život. Ja bih voljela ovo da pročitam i da pokažem gledaocima, pošto evo ovu jednu fotografiju koju sam pronašla i koja se meni najviše dopala na Instagramu, ako mogu kolege da ovo zoomiraju, da pročitam. Čitavog života čuveni panonski mornar voleo je jednu ženu, njegovu Oliveru. A priča o njihovoj ljubavi godinama se pretvorila u legendu, naširoko poznatu na prostorima bivše Jugoslavije. U vreme dok je Olivera Balašević studirala i živela u domu, on je, kako on svojevremeno govorio, po njenim prozorom često pevao, a veliku ljubav nisu krili od tada do danas. Na studentskoj sobi u kojoj je mlada Zrenjaninka Olivera tada živela, danas se na ulaznim vratima nalazi pločica dok ona ne sleti ni shodnih studenjaka. Olja i Đole Balašević, 1. jun 79. Jer baš tu je počela najlepša ljubavna priča. Sada možemo da pređemo na ono zbog čega sam je najviše voljela da razgovaram sa vama. To je afera prisluškivanje. Jeste li mogli na bilo koji način da pretpostavite da ćete vi biti slušani? Da postoji razlog da Miloš Vučević bude stavljen na meru slušanja? Pa nisam, Jovana. Da vam kažem, ja ni dan danas nemam konkretne dokaze da li se to dešavalo ili nije. Mislim, ima nekih indicija, ima vesti, vidim da to je nešto što se u medijima pojavljivo. Pre svega me uznemirila činjenica da je neko prisluškivao predsednika Republike. To je ono par excellence, onako incident jedan i krajnje zabrinjavajuća vest. Mislim da neko se usudi. Govorimo... Ne o nekom spoljnom faktoru direktno, nego govorimo o unutrašnjim organima, odnosno organizacijama naše države, našeg sistema, da je deo sistema, znači aparature, bezbednosne koje
treba da vodi računa o bezbednosti predsednika države, pokrenuo te alatke, instrumente ka predsedniku Republike. I plus što smo čuli da su i članovi njegove porodice bili praćeni. Konkretno, stari sin Danilo. A onda to ne samo da su bili praćeni, nego su prosle i javljani opozicioni medijima ili medijima bivših režimlija gde se kreće Danilo da bi, ne znam, oni fabrikovali neke veste i ugrožavali bezbednost tog mladog čoveka. Mislim, u svakom slučaju, činili mu pakao života. Tako da to je prvi kontekst. Posle se pojavilo ovo da je nekoliko nas koji smo bili u kontaktu s Vučićem verovatno praćena ta komunikacija, tako sam razumeo. I razumeo sam predsednika Republike da je on video dokaze da su njegovi razgovori prisluškivani. Tako da je to nešto što mora do kraja da se istraži i utvrdi. To ne može da se završi samo na novinskim naslovnim stranama, naslovima i tekstovima, niti na televizijskim emisijama uz dužno poštovanje, nego to mora dobiti jednu formu pretužilaštvom da dobije u sudu, prosto moramo dobiti odgovor ko je to smeo da uključi tu aparaturu i sluša predsednika države ili neke druge ljude u državi. I da li su imali sudske naloge, da li su imali tužilačke naloge? Kako su se opredeli za to? Ono što me zabrinja da druge sistemi isto nisu reagovali, da niko to ne hvata sa te, da kažem, signale da se to tehnički dešava. Ja nisam dovoljno potkovan da sada mogu da uđem u neku stručnu polemiku, ali me brine da oni koji vode računa o bezbednosti predsednika to ne... Pre svega kontraobaveštajne službe. Predsednik države je sigurno pod kontraobaveštajnom zaštitom. To je nesporno sad. Šta se desilo i kako je do toga došlo i ko je to smeo da uradi? Tačno. Ko je smeo da se drzne ušte da ti staviš predsednika? Ja mislim da nema više dileme ko je to tehnički radio. U smislu ime i prezime ko je uključivo tu aparaturu. Pitanje ko je nalogodavac? Tačno. Ko je nalogodavac? Ko je dao nalog? Šta je svrha toga? Neko je tim policijskim službenicima dao nalog. Pa čak i ovim njihovim šefovima određenih odeljenja u policiji i njima je neko morao dati nalog. Ne može ni taj Milenković Bagzi ili ne znam ja sam od sebe to da uradi. Ili ko je to već radi. Znači moramo da vidimo ko je dao naloge. To mora do kraja da ide. Mora prosto do kraja da ide i oni svi moraju dati izjave, odgovore na ta pitanja. Govorim naravno o korpusu, broju lica koja je tužilaštvo MUP bude procenili da su interesanti za prikupljanje tih činjenica. E onda se ta priča dalje razgranava, pa je došlo od toga da je policija u Novom Sadu posebno prisluškivala mene, da su pratili moja kretanja pre svega u gradskoj kući. Posle je bila vez da su mi nadzirali stan. Ja ne znam da li se to dešavalo. Ali, na primjer, šta je, sad ja razmišljam i kao novinar i ovako kao inspektor, šta su oni hteli time što su slušali vas i Vučića da dokažu šta? Da ste vi u nekom dilu, da imate neku kriminološku povezanost sa nekim, dakle, tu se postane pitanje zašto su oni to tako radili? Pod pretpostavkom da se to dešavalo, znači stavljam tu jedan uslov, moj zaključak bi mogao da ide u smeru da su hteli da prikupe neki materijal, da li bi neko mogli da ucenjuju, da kompromituju, da pokažu da je neko u komunikaciji sa ne znam kakvom osobom, da li su to bezbednosno interesantne osobe, koje dolaze u gradsku kuću, s kim se ja nalazim ispred zgrade, a ja sam mahom šetan sa mojim psom, tako da nešto tu im vjerojatno nije bilo interesantno preterano. Ja bi razmišljao u tom pravcu, ali ponavljam pod kondicijalom da se to zaista dešava. Pretpostavljam da su oko predsednika pravim prsten da vide s kim komunicira, kako komunicira, šta su njegova razmišljanja, kako rezonuje određenim pitanjima, pre svega ključnim pitanjima po nacionalnu bezbednost, po stranačku infrastrukturu isto. Jer kad pogledate, mi smo svi koji smo, da kažemo, označeni kao potencijalne interesantni kanali komunikacije s predsednikom iz stranke, iz nekog stranačkog rukovodstva. Pretpostavljam da je to bilo isto interesantno za kretanje nekih tokova unutar stranke. Što mi ukazuje da je pravljen jedan prsten oko predsednika. Kao što ja nemam dilemu za ono upucavanje i pribavljanje snajpera. Mene to podsjeća neodaljivo na 2003. i na ubistvo pred. Zato što isti je kontekst, isti je narativ. Jedna ozbiljna kriminalna grupa se osetila ekstremno ugrožena. Država je, ja poručila, kreću u obračun. Mislim, pokidani su prethodni lanci, karike, linkovi ka sistemu bezbednosti kojim je obezbeđivao određenu sigurnost. Došlo je do personalnih promjena u strukturama bezbednosti. Prekinut je ta spona između organizovanog kriminala i dela sistema, dela bezbednostnih struktura.
država najavila i stavila u agendu idemo obračun s organizovanom kriminalnom grupom. Tu kriminalnu grupu označili kao bezbednostnu najinteresantniju ili najopasniju. Imate događaj prethodno sa Darkom Elezom. Tačno. I oni su u tom trenutku osjećaju po meni maksimalno ugroženi i ponašaju se nešto slično kao što se ponašao Zemunski klan. Zemunski klan kad je znao da kreće prekid i komunikacija sa tadašnjom politikom i kada tada premijer Zoran Đinđić kreće... Oni su kreće, slušali Đinđića. Tako, i oni su imali prekomunikaciju preko određenih ljudi koji su bili bliski Zoran Đinđiću ili vladi. Kada je Zoran Đinđić donao odluku da se svi ti kanali pokidaju, da se krene u obračun sa Zemunskim klanom, jer to je već izgubilo svaki smisao. Oni su očigledno prevazišli sve postojeće okvire i pretpostavljene margine. Oni u tom trenutku kreću u potpuni napad na Zorana Đinđića. Odnosno, idu na atentat na tadašnjeg premijera vlade Republike Srbije. Meni je ta priča prilično identična sa ovom što smo videli oko klana Belivuk, odnosno te ispostave Kavčana ili već koga god u našoj državi. Ali to je, ponavljam, moj slobodan zaključak. Nije nikakav, pohranjen sa nekim konkretnim dokazima, već spajajući i razmišljajući logički o onome što smo mogli da vidimo, meni je išlo ka tom scenariju. Ja za koga bi upucali snajper? Mislim, za Jelena ili što, za predsednika neke mesne zajednice? Mislim, takvo oružje spremate za najvažnije ličnosti u državi. Da. I neki kažu da je on bio planiran, da je bio planiran atentat, nije neki, nego zaista ljudi koji su stručni, da je bio planiran atentat na otkrivanju spomenika Stefana Nemanje. To smo čuli od ministra Vulina. Jeste, to je lično Vulin rekao. Da je direktor bezbednosti informativne agencije insistirao da Vučić ne ide ili da se pojača bezbednost, da je to visoko riskantni događaj. Očigledno da su bezbednostne strukture to znaju. Pogledajte, i BIA i policija su odradile fenomenalni posao oko Belivuka i ovo kako su radile obezbeđenje dokaza i audio i video zapise, to je zaista jedna ozbiljna operacija. Što je samo pokazivo da je država krenula taj obračun. To nije jedna bila stihijska akcija, pa su ih zaustavili na Rudniku ili na putu ka Gornjem Milanovcu i tu ih zaustavili, nego se dugo pripremilo čitav taj proces. I ono što je za policiju uvek najteže, a što mi u javnosti nekad ne razumemo, oni moraju da imaju takav nivo dokaza da to bude prihvatljivo za tužilaštvo i sutra za sud. Nije dovoljna indicija, nije dovoljno naš utisak. Mi imamo utisak da se nešto dešava loše, da je neko kriminogenog ponašanja, ali to ne znači da će tužilaštvo prihvatiti i posebno to ne znači da će sud hteti da pravosnažno osudi. Mi se tu kao javnost, kao građani često ljutimo zašto država to odmah ne uradi, ali ima policija pre svega, pa i tužilaštvo, vrlo težak i nezahvalan posao da prikupi relevantne dokaze. Ovi plate najskuplji advokati, imaju ozbiljnu odbranu, prosto to osporavaju, posle vreme čini svoje. Mislim, nije lako to osuditi, prosto morate da imate dokaze i da izađete pred sud. Ljudi bi rekli u hapsi, znamo ko je narkodiler, znamo ko je, ne znam, u kraju šta, ali treba doći na nivo sa dokazima da idemo na sud. Poenta je da oni budu pravosnažno osuđeni. Pravosnažno osuđeni. Sa druge strane, postavlja se tu i pojavljaju se i druga opcija vezana za atentat, planirani atentat po nalogu nekih službi koje su izvan države Srbije, pa se time i dovode u vezu Belivuk i određeni krugovi u Crnoj Gori. Tako da, mislim... Lazović. Tako da, mislim, i to postoji kao opcija što će verovatno istraga pokazati, jer, mislim, mnogime iz okruženja i sveta ne odgovara stabilna Srbija. A Srbija bez predsednika Vučića svakako ne bi bila ista, niti toliko stabilna. Apsolutno ne bi bila ista. I kada slušam priču o jakim institucijama, ne mogu da se čudom načudim da ljudi ne razumeju da jaki ljudi čine i jake institucije. Institucije same po sebi su jedna krljušta i jedna forma. Ljudi donose energiju, ljudi donose odluku. Znači nije isto da li vam je predsednik Vučić ili predsednik Pera Petrović koji nema energiju, nema hrabrosti, ne može to da vuče. Nije isto da li je kancelar Merkel ili ne znam neko drugi ko nije mogao da dobije 4 mandata i ko nije mogao da vodi Nemačku 16 godina. Prosto, ne možete da kažete da Nemačka vlada nije institucija. Jeste, ali zavisi ko je kancelar. Zavisi kakvu energiju ima, kakve odluke donosi, kakvu ima snagu, kakvu ima hrabrost. Isto to možemo reći u identičnom kontekstu i za našu državu. Da se slažem s vama da Aleksandar Vučić, koliko je popularan,
u našoj državi i među Srbima, gde god da žive, sigurno da ima određenih ljudi ili u nekim državama nije baš omiljen i ne vole baš svi da vide Srbiju da je broj dva u broju vakcinisanih, na mesto broj dva sa ukupnim brojem vakcinisanih u Evropi ili šesta u svetu. Naša projekcija će uskoro biti prvi u Evropi sa ovim novim kontingentom vakcina ili da imamo najbolji rast, privredni rast u 2020. godini. Najmanji smo imali ekonomski udarac u celoj Evropi i projekcija da bi ove godine mogli da imamo i najznačajniji skok ili među najznačajnijim privrednim rastom u Evropi. A što se tiče grupe Belivuk, nesporno su oni imali kontakte, da ne kažem, gazde i šefove u Crnoj Gori. Delo je da su oni bili jedna dobra organizovana filijala jednog od klanova iz Crne Gore. U krajnjem slučaju, neposredno i pre ovog hapšenja i procesuiranja, Belivuk sa najbližim saradnikom je bio u Kotoru desetak dana. Neki kažu da je bio pod obezbeđenjem bezbednostnih službi Crne Gore, da su ih praktično preuzimali. A to ne negira ni državni tužilac Katnić, ne negira, nego je čak, mislim, tu on izvukao neku... Da, oni će da kažu da su vršili prismotru. Da ga ne bi, navodno ga je Srbija poslala na streljanje, mislim, otprilike tako je glasilo njegovo saopštenje. A sve dolaze iz ta dva klana, da, i po celom regionu. A to je... Bajke su na drugom stranu. Pa naravno. Ja moram da se osvrnem... To su glupe priče. A sada, da li ti klanovi imaju političku podršku u Crnoj Gori od nekih struktura? Pa teško je zamisliti da neko može toliko dugo da opstaja da nema neku podršku. Mislim, u institucionalnom govorimo političku, bezbednostnu podršku. I ko je zaista tamo, kome je šef, to je pitanje na koje će pre svega ljudi u Crnoj Gori morati da daju odgovor. I zašto u Crnoj Gori nije pokrenuta neka ovakva akcija kao što je kod nas? I da sad ispadne da dva mala naselja, Prigradska u Kotoru, ispadaju da su epicentar kriminala. Mislim, nemate to... Čak možda u regionu, u Evropi. Mislim, to mora da ima neku širu podršku. Mora da ima neku širu podršku. Mora da ima neku širu podršku. Ali vi znate da vam dolazi bezbednostno interesantna osoba, da ga vi obezbeđujete sa zvaničnom bezbednostnom infrastrukturom, da vršite njegovu bezbednostnu kontraobaveštenu zaštitu. To je onako jedan jasan signal da tu postoji jedna dobra komunikacija, ona dobra utobana komunikacija. Ali na ta pitanja pre svega mora dati odgovor Crna Gora. I to bi nova vlada Crne Gore morala da ide do kraja. Ne može da se zaustavi samo sa nekim deklarativnim saopštenjima, nego mora da ide da uradi to. Ali da se ne mešamo u poslove susedne, prijateljske i bratske Crne Gore, neko oni odgovore. Mislim da njihovi građani pre svega zaslužuju taj odgovor. Ali onda i građani Republike Srbije, Srpske, BiH, znači iz celog regiona. Vidite ste posle toga bilo hapšenje na Jahoninu, Republice Srpskoj. Mi smo dalje. Vidite da se preliva, izliva taj kriminal. Do Kijeva, do Atine, do Krfa. Do Španije. Do Španije. Mislim, prosto se njima su granice nedovoljne ili nebitne. Možda ne znamo ko su šefovi. Ko su šefovi Belivuku? Neki naslučuju ko su. Neki naslučuju, tako je. Ali ono što sigurno znamo da im je cilj bio Vučić u svakom smislu. Po meni da. Po meni da. Ja nemam tu dilemu. Snajper je mogao se priprema samo za predsjednika Republike. Jer oni Vučića ne mogu da skinu kako politički. Pa ne znam ko bi bio druga meta. Ako pođemo od toga da su hteli da koriste snajper, snajper se ne koristi za neka, da kažem, redovnija po znacima navoda krivična dela. Snajper je oružje koje se koristi za napad na osobu koja je bezbednostno prilično zaštićena i pokrivena. Znači, to se govorimo o najvišim državnim funkcionerima. Govorimo pre svega o donosiocima odluka. Govorimo pre svega o osobama koje svojom političkom voljom i hrabrošću, odlučnošću mogu da ugroze te kriminalne grupe. Znači, njima su takve osobe meta. Znači, oni idu u epicentar problema za njih. Ko donosi naloge, ko daje odluku, ko pokreće taj politički talas, a onda i bezbednostni i pravni, da kažem, procesni protiv njih. Ja nemam tu dilemu. Ako polazimo od toga da su oni pribavljali snajper, ako polazimo od toga da su oni ga upucavali, da su se pripremali, to ste videli pod kakvim vremenskim uslovima odlaze. Mislim, na čem se žurilo? Pretpostavljam da su zato išli kad je teška zima i sneg u šumu da upucavaju, da osoba iz policijskih specijalnih jedinica učestvuje sa njima u razradi, pripremi, vežbanju, treniranju, upucavanju tog oružja. Dosta liči na 2003. Tačno.
A interesantno je i nakon svega ovoga sada što se događalo, neki iz Srpske napredne stranke kao što su Vladimir Đukanović napisali su i pismo, otvoreno pismo predsjedniku vezano za ljude koji ga okružuju. Jel mislite da će se u ovome ići do kraja? U smislu da javnost treba da zna ko stoji iza afere prisluškivanja i što su vas slušali, što su slušali Vučića i mnoge druge. Dakle, hoćemo li mi dobiti ta imena kao novinari ili će sve biti na tome da je neko postojao, a na kraju nikad neće biti niko imenovan ko je to radio i ko je zabio nož u leđa. Jer nije to samo u pitanju Vučića, niste vi, nije šef BIA u pitanju, nego stvar je u tome da se time podriva država. Ja zbog toga pitam, zbog toga postavljam ovo pitanje. Dobro je pitanje, ono, mislim, prosto je mogla da se složim s vama i da ga ponovim, da ga prosto podebljam, posenčim. Mislim da je to pitanje na koje mora dati odgovor tužilaštvo i policija koja vrši istragu. I ja stvarno nadam, i kao građanin, a kao i neko ko se spominje u jednom malom delu vezano na tu priču, ćemo dobiti odgovor na to pitanje. Stvarno ne bih želeo da se završi samo na nekim projekcijama i pretpostavkama i interesantnim novinskim člancima. A volio bih da to ide skroz do kraja, pre svega do nalogodavaca ili nalogodavca. Vidimo ko je donosio te odluke i ko se bavio tim radnjom. I šta je bio motiv, šta je bio cilj. Mi ga i u ovom trenutku pretpostavljamo ili zaključujemo iz nekih naših razmišljanja, ali moramo dobiti kompletnu priču. Taj mozaik mora biti sklopljen. Javnost Srbije isto zaslužuje taj odgovor. Javnost Srbije zaslužuje taj odgovor. Ko se usudio da prisluškuje predsjednika države iz naših bezbednostnih struktura? I gde su završavali ti materijali? I gde su materijali? I za koga? I za koga su skupljeni? Tako je. I šta je bio cilj? Šta ste radili? Treba da ucenjujete predsjednika države, treba da ga kompromitujete, treba da date nekoj inostranoj, kako se zove, bezbednostnoj službi. Ili treba da date mafiji. Možda ste teli mafiji. Ili kad će Vučić da krene u napad na mafiju, možda ih i ta informacija interesovala. Apsolutno su pratili njegove korake. A možda su neki pratili ono što Vlada Đukanović apostrofira, on posebno stavlja akcent na to da tu postoje određene strukture i stranke koje su zainteresove prate kako Vučić razmišlja i unutar stranke i unutar države. Da taj segment isto interesantan. Ono što ja jedino zamenam Vladi Đukanoviću, ne može sebe da stavi u prvi plan da je on uvređen, da neće da učestvuje ako nešto se ne sprovede. Mora da nauči da i on mora biti trpeljiv i strpljiv. Ako predsjednik Vučić, koji je bio najugroženiji i jeste najugroženiji, de facto je najugroženiji, ne donosi te poteze koje su prenagljeni, ono su prebrzi, ne ponaša se impulsivno, onda ni Vlada Đukanović, ni Miloš Vučević, ni bilo ko drugi, nema pravo tako da se ponaša. Znači, Vlada Đukanović u 90% pisma, ok, ja bi lično možda na njegovom mestu radio da sam to napisao Aleksandru Vučiću. Pa neka Aleksandar Vučić objavi to pismo ako želi. Ali razumem, Vlada Đukanović jer on je emotivan i pošten i njega to boli. Vladu Đukanović ovo boli. Iskreno, on to ne izmišlja, ali mora da razume da u politici morate staloženo donositi odluke, posebno po ovakvim teškim pitanjima kao što je pitanje bezbednosti i problema veze između unutrašnjeg sistema bezbednosti i mafijaških klanova. Ali možda je i dobro što postoji jedan takav političar kao što je Vlada. Da smo različiti, naravno. Da nas opomene, da možemo o tome da pričamo. Svakako, Vlada Đukanović svojim stavom otvori jednu raspravu. Ako ćemo da budemo potpuno predsjedni, on do kraja postigne efekat. Mi sad pričamo, pričuje predsjednik, se izjasnio na njegov pismo, mislim, razgovara se, tako da je, verovatno mu je to bila intencija. Interesuje me šta ima novo u Novom Sadu. Pričali smo svemu o ovome. Čekamo sada ishod. Kako je neko sve poremetilo jučerašnja, sinoćna vest oko smrti Đorđa Balaševića. Imamo dobre planove, imamo nagovešte dolaska novih investicija, pripremamo veliki broj investicija za proleće i leto, znači za ovu godinu. Ide dobro vakcinacija. Prešli smo 55.000 vakcinisanih u Novom Sadu. Je li isto tako dobro organizovana kao u Beogradu? Jeste, jako dobro. Ja sam obišao za drugi dan sretenski praznik. 16. februara sam bio na Novosadskom sajmu u hali 1. Da se pre svega zahvalim i građanima koji su odlučili se da sačuvaju svoje živote i zdravlje i sebe i svojih najbližih i cele države, ako ću se tako da zaključim. Ali i velikog broja lekara i medicinskih sestara koji tamo rade. Stvarno su divni ljudi. I nisam vidio ni kod jednog lekara
ni kod jedne medicinske sestre, ni najmanji nivo nervoze, ni gram nervoze, i što rade za praznike, i što rade non stop, i što to ne staje. Mislim da su oni najsvesniji i najodgovorniji da nam je ovo put da izađemo iz sve problematike. Tako da, stvarno apel, videli ste šta može svakom da se desi. Videli ste, svi građani su videli da nema zaštićenih. Bukvalno ne postoji zaštite. Bez obzira kojom profesijom se bavite, koliko ste poznati ili manje poznati, da li ste visoki ili niski, ovakvi ili onakvi, vidite da ova bolest postoji i, nažalost, može da ugrozi svakoga. Mislim da bolji apel, nažalost, apel iz nesrećnih situacija za vakcinaciju ne može da dođe. Ljudi, daj se ozbiljimo da nastavimo ovo, da pobedimo koronu prvi, da izađemo iz sve priče, da ne gubimo više ljudske živote. Mnogo smo ljudi izgubili. Mi smo manji od svih evropskih država, ali mnogo, svaki život nam je veliki. U tom kontekstu kažem da je mnogo. Mi smo izgubili manje ljudske živote u odnosu na ceo region i Evropu, u odnosu na broj stanovnika, odnosno na procentualno, da. Pa zašto mi najviše hospitalizujemo ljudi? Zato što mi najviše bolnički lečimo ljudi. Ali opet smo izgubili neke ljude. Da, i zahvaljujući predsjedniku najviše respiratora smo imali. Ali to su nečiji roditelji, to su nečija deca. To su lični heroji određenih ljudi. To je nečiji suprug ili supruga. To je nečiji brat ili sestra. To je nečija majka ili otac, baka ili deka. To su ljudi. To nisu pitanje brojeva. A moramo da pobedimo koronu. Ja kad čujem neko kaže nema je, im ne zna, ne veruju, proći će samo od sebe. Čeka, moramo da se stabilizujemo, moramo da idemo u pravcu rješavanja, a ne u postupku plavimo se da to nije tu, nego eto, mi verujemo da je to izmišljena priča, ne znam ja. Više u te teorije zavere ne mogu ni da verujem. Mislim da je sinoćna, nažalost, i sinoćna vest demantovala sve te teoretičare, ludila i zavera da su krajnje nazbolje. Htedoh reći, vi ste rekli treba da se borimo, ja kažem treba da radimo. Vi ste pokazatelj jednog gradonačelnika koji radi stalno i koji svaki put, čini mi se, vi ste od početka dolazili u Weekend jutro, ja to moram da naglasim, kad je krenuo ovaj projekt. Jesam Jovana kod vas. Jeste, ja to neću nikad zaboraviti i hvala vam puno na tome. Hvala vam, pozivima. Da, sad je lako. A bilo je teško tada kada ste vi dolazili. Da, vi ste i tada dolazili. Želim vam svu sreću u daljem radu i da se opet vidimo možda nekim povoljnijim povodom. Pa nadam se sa lepšim vestima. I temama. I temama, ali dobro, pričat ćemo i ozbiljne temama. Da se razumemo, bit će korona još jedno vreme prisutna. Svakako ćemo o toj teme pričati u narednom periodu. Nadam se da ćemo pričati o izgubljenim ljudskim životima i o takvim stvarima, a ovom priču koju smo koncipirali, ne znajući se desiti jučerašnja ta tragedija, kao glavnu temu, mislim da ćemo imati možda u jednoj fazi jasnih pokazatelja, pa ćemo moći da pravimo neke zaključke oko afere, ajde da kažem, afere prisluškivanje, pa da možemo ići i dalje u konkretizaciju. Da, i tim povodom ćete svakako i ponovo gostovati kada budu bili ili određeni materijalni dokazi ili određene etape u postupku. Samo me interesuje jednom da ponovimo za kraj. U Novom Sadu je proglašen Dan žalosti? Dan žalosti ću proglasiti na Dan sahrane. Na Dan sahrane nije još porodica odredila zajedno sa svim gradskim službama, bar dok sam ja pre nego što sam ušao u studio, dan sahrane. Kada bude utvrđen dan sahrane, mi ćemo taj dan, odnosno ja kao gradonačelnik Novog Sada, proglasiti dan žalosti u Novom Sadu. Hvala vam, Miloše. I završit ću ovaj intervju rečima baš Đorđa Balaševića, pošto smo tako i počeli, tako ćemo i da završimo. Život. To ti je, znaš ono na grobu, pa kad piše godina rođenja i godina smrti. E ta crtice između. To je život. Evo čime se bavimo u nastavku programa. Želim da pošaljem poruku i novoj vladi Crne Gore. Ukoliko u roku od 5 dana premijer Krivokapić i crnogorska vlada ne vrate srpskog ambasadora u Podgoricu, ja ću u Skupštini Srbije pozvati sve građane da ne idu na more. U Crnu Goru, istakao je Palma. On je naš gost ovoga jutra, kojim ćemo postavljati goruća državno-društveno-politička pitanja, kao što su imali razlike između Đukanovića i Krivokapića. Hoće li biti zaštićenih kada krene da se odmotava klupko Velje Nevolje? Da li misle da ima i političara koji su bili u dilu sa Belivukom? Šta misli, da li je Srbija spremna za zakon o istopolnom partnerstvu? Dragan Marković Palma, večiti gradonačelnik Jagodine, srpski domaćin i brend koji traje. Samo u jutarnjem programu Happy Televizije. Za koji minut? Čekamo Palmu. Za koji minut pridružit će nam se i on u studiju.